Iz daleke Subotice dolazi nam čovek sa velikom govornom manom koji sebe zove All Man. Molim vas, pozdravite ga. Ucam. Ma zajebavam se, ne nego što mi neki našao. Treba da te najave jako nešto zanimljivo. Šta je ko zanimljivo čovječe iz Subotice? Ono sam kontir, kad je možda kažem, priča mađarski. Ne, možete svi da pobegnu. Tako da. Kaže ono, pokazuje kao tipa. Otvori prozor. Otvorim ja. Izađi napolje. Kroz prozor. Sokole, možda zajebavaš, izađi napolje. Znaš li koliko si muzija? Pa rekao isto, ne znam, ja sam, kažem drugu, da sam malo da prodavam auto. Evo si ga poduvao 30 €, znaš. Okej, rekao. Prilazim ja ko pokazuje, znaš kao, otvori prozor, Sokole. Izađi napolje, kroz prozor. Nemo da se bavaš, daš, izađi napolje. Znaš li koliko si muzija? Pa rekao sam isto da kažem, ne znam tačno, ali baš kažem drugu, malo sam teo da prodavam auto da se ne ugasi. Evo si ga prodavao 30 €, da znaš. Bio sam ja jednom u biblioteci isto u Subotici, isto lepo. Nikad više ljudi u biblioteci, a nikad manje zainteresovan za knjige.